skidanje biti zajedno za dve ekipe koje igraju jutra, ili ćemo da se skidemo u odvojene slučaje? Budemo izrebali ekipe koje budu igrale ovde, dogovorit ćemo. Je, u toku prethodne utakmice. Znači, za narednu utakmicu... A1 Sombor. Novi Sad. Zamolio bih sudije da ovo stano pozvršimo par minuta da... Beograd. B2 Beograd.